Dobrodošli, poštovani gledalci, vi pratite još jedno izdanje emisije Grand Parada. Tihomir Tepić, nažalost, večeras nije sa nama iz opravdanih razloga, ali neko ko jeste sa mnom i uvek su tu, to su momci iz sjajnog orkestra Mikice Gačića. Dobroveče, dobrodošli. E, bravo, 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 bravo. Jeste, ovo je zapravo i prvo televizijska zapravo emisija u ovoj 2024. godini. Imamo sjajne goste, pričat će nam kako su proveli doček, da li je bilo te euforije ili ne. Mikice, hoćeš doći, molim te, došetaj polako i molim te, odgovori mi kako je bilo na dočeku. Znam gde god nastupa tvoj orkestar da bude fantastično. I orkestar i sin Marko Gačić, u Švajcarskoj smo bili u Cirihu, bilo je fenomenalno, sve je bilo prelepo i ušli smo od prvih minuta u novu godinu onako puni radosti, veselja, sreće i tako. Bravo, hvala. I da tako ostane se tokom cijele godine. Ja sam sigurna da će ostati tako, gde je dobra muzika, tu je dobro veselje i dobri ljudi, nema tu šta da manjka. Hvala, najlepše, Mikice, družimo se naravno tokom čitave emisije, imamo fantastične goste, svi su jako lepo raspoloženi i mnogo mi je drago da ćemo sve ugostiti njih. Ima ih mnogo, tako da krenut ću odmah sa našim prijateljima emisije. Prijatelj emisije Vitalis Suvenogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisu Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Odlično znate, Marija Šerifović ima fantastične pesme. Krajem 2023. godine mnoge je oduševila najviše sebe i svoju porodicu da je postala majka. Mnogo smo čitali o tome u svim medijima. Nakon toga ubrzo objavila je pesmu koja se zove Dolazi ljubav. Želim vam svima u ovoj 2024. godini da zaista imate onu najljepšu emociju, a to je ljubav kako prema partneru, tako i prema svim ljudima oko vas. Dobro večer. Dobroveče i dobrodošli. Na mome nebu ljubav je boja, čija si sreća zauvek moja. I kad sve me cepa na pola, ti budiš me smeško, zbog tebe sam bolja kao oblak na nebu. Vetar nosio me svuda, moje mesto je kraj tebe, licem uz lice dolazi ljubav i neka celi svet čuje. Ovih ruku nikad da te više nikom ne dam.
vam od tuge i od ljudi. Gde god pođem, ruke ti širim. Jer za nas se molim, a za tebe živim. Kao oblak na nebu. I kako bi ovo emisija bila bez pobednice emisije Zvezde Granda? I dugo nam nije bila Slavica naša draga u emisiji, boga mi posle premijere pesme. Ali evo je u novoj godini 2024. ovog prelepog 5. januara. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče i hvala vam na pokani. Kako si? Pa predivno se osjećam. Tu je predivno, predivna energija, tako da uživam. Drago mi je, drago mi je. Tebe ne moram, ajde, pitaću i sve svoje goste danas, pitan kakva je bila 2023. godina, tebi je jako bila intenzivna, a boga mi je uspešna. Pa jeste, ja se trudim da se sećam na lepe stvari, tako da po meni evo 2023. godina beleži moja pobjeda da. Ovde u Zvezda Granda. Tako da imalo je lepe stvari, imalo je i kako normalno, kako i svaka godina, yes. Tako i u 2023. godine imalo je svakakve stvari, ali evo, trudim se da ostanem pozitivna i tako. Ali definitivno pobeda je obeležila. Pobeda je obeležila 2023. Međutim, ti nastupaš i sarađuješ sa Đorđem Davidom, je li tako? Tako je. Znači, to nije ona televizijska priča dok traje takmičenje, on se bori za vas. Ne, on toliko čovek i nakon takmičenja brine o svojim kandidatima. Mnogo. I radi i sarađuje sa tobom i sa Jusifovskim i svaka mu čast. Da. I sa nekim drugim, evo vas sam pomenula. Ja sam mnogo zahvalna i mislim da... Budvi ste bili za novu godinu. Tako da imala sam velika čast da... Delim scenu sa velike imena. Tu su bili Toni Cetinski, Van Gogh, isto tako. Moj mentor Đorđe David, Ivana Peters. Kakva ekipa, je bila to u Budvi. Što mi žao što nisam bila. Ali dobro, bit će prilike. Šta slušamo večeras? Tako je. Večeras Ruži i krv. Može, odlično. Moja pesma. Kada očekujemo novu pesmu? Pa ja se nadam uskoro, tako da... Kad dođe, doći će. Kad dođe, dođe. Hvala najlepše na razgovor. Izvoli, Slavice. Hvala vam. Sakriću se među sreće ljude. Nek prve ruke me bude. Od sreće ne gledam više sad. No. Sakriću se tako da me vidiš i od sebe se stidiš. Što si dobio ovaj rat, zar ne? A ginula sam od početka, a stranala od srca ne od metka. A gdje su ruže, tu je krv, jako crvena. Kad pomislim da te više ne. Čeko slabo vi. A gde je vatra, tu je led. Koji peče. Nikada dobre dva se neće u meni sastati. I ne sviram. Sama čuje kako znam. Ne poljubila se nikad.
slaganja ni problema. Samo reci mi gdje je to. Sakriću se tamo pa da probam u zaborav da te dodam. Valjda bi nešto preživjelo, zar ne? A ginula, ginula sam od početka, a stranala od srca ne od metka. A gdje su ruže, tu je krv, jako crvena. Kad pomislim da te više nemam, da će ko slatovi. Mnogo mi je drago da je i on u večerašnjem Grand Parade. Pitali smo se, pa gde je taj čovek? Zašto nas je zaboravio? Da li toliko ima posla da ne može da dođe u Grand Paradu ili u Grand Magazin? Pratimo šta on radi, vrlo je vredan. Komentarišem s njegovim kolegama koliko ima posla. Kažu, Semir Jahić, Boga mi ima posla, zato ni ne dolazi. Ne gostuje po emisijama. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, svima vam. Sad sam te zatekla malo, a? Ne, sve super, sve ću ja to odgovoriti. Upravo, baš sve što ste rekli, to je tako, istina. Zbog dosta posla ja nisam mogao da se tako često pojavim ovde kod nas. Ali da ti kažem nešto, ali ti kada dođeš, ti onda upotpuniš čitavu priču. Pogledaj kako si u istoj nijansi kao ova fotelja. Ti si čovjek koji zna kako da se obuče. Pratim ja vas i onda znam, baš sam naumio ovako da se obučem, da se uklapim u fotelju. Kako je bila 2023. godina i da li si ti zadovoljan? Nisam, samo da pozdravim sve ovdje prisutne, naše dragi gledalce, da im čestitam sretne praznike, novu godinu, puno sreće, zdravlja i svega najljepšeg od srca. Pitali ste me kako sam proveo 2023. godinu. Možemo na ti. Može, može. A možemo i na vi. Možemo kako želiš. Ok. Pa jako turbulentno, puno posla, dosta nastupa. Čak nisam imao vremena ni da se odmorim. Nigdje na odmor nisam išao. Što se tiče toga, zato ću da poželim sebi da u 2024. malo drugačije rasplanim, pa da se malo ima vremena i za sebe. Ima i za odmor. A kako se proslavila nova godina? Odlično. Radili smo Njemačku u Stuttgartu, bilo je fenomenalno. Super su svi zadovoljni, ja sam zadovoljan, tako da ako Bog da vidimo se što se tiče Stuttgarta ponovo u najkraće vrijeme. Gde najčešće radiš? Pa pretežno Austrija, najviše Austrija, Švicarska, Njemačka. Da, dobro, želim ti onda malo da budeš i ovde po regionu, da možeš lakše da dođeš do nas, zbog toga samo. Pa evo, ako budem u prilici, ako budem tu radio malo više, naravno, iskoristit ću priliku. Šta slušamo večeras? Večeras slušamo jednu pjesmu pod nazivom, ova je pjesma u pitanju, pod nazivom Lidija. To je Lidija. To je jedna pjesma koja je, ovako ide priča. Jedan prijatelj iz Berlina me nazvao i pitao me, ima jednu ideju, kao da li bi ti mogao, da li bi imao želju, ja imam želju da ti snimiš pjesmu za moju suprugu, koja se zove Lidija. Onda sam odgovorio, ok, možemo da svojim autorima, saradnicima, da ih pitam da li mogu da naprave pjesmu pod nazivom Lidija. To je bilo u septembru. On je to želio da decembra 17. da pokloni svoju supru za godišnjicu braka. Tako da smo jako malo vremena imali da odradimo tu pjesmu, ali smo uspjeli. Znači, Lidija je pjesma koja je isključivo bila za poklon mog prijatelja Almira,
za njegovu suprugu. A naravno, obzirom da svi mi imamo svoju Lidiju, tako da evo od mene poklon za sve. Sve Lidije. Jeste. Odlično, ajde da čujemo pesmu. Hvala ti najljepše što si izdvojio vreme i došao u Grand Paradu i družimo se ove godine, nadam se i češće. Naravno. Izvoli. Može. Priznaću ti u čemu je tajna, tvoje oči dva bisera sjajna i tvoj osmijeh koji sno govara. Priznaću ti sunce moje drago, da najveće ti si moje blago, jedina sa kojom želim ovaj život ja da podijelim. Zašto bih krio, o takvoj sam ženi uvijek snio i sve više shvatam, to je sudbina. Priznaću ti sunce moje mio, kad mi glavu nasloniš na krilo, jedina si s kojom želim ovaj život ja da podijelim. Kada sam te ugledao i zauvijek srce sam ti dao. Kao što sam i u samoj najavi emisije rekla, imamo dosta gostiju, tako da ćemo se truditi i u ovoj 2024. godini da ispoštujemo pre svega sve vas. I znamo, odlično čitam komentare, kažete Sanja, Tihomire, molim vas, što manje priče, što više muzike. Evo odmah da krenemo da slušamo sve to što vi kažete. Veliko mi je zadovoljstvo da je i ona u večerašnjoj Grand Paradi. Uvek egzotična, fantastična. Aleksandar Dabić, dobroveče i dobrodošla. Hvala ti, Sanja, na divnoj najavi. Dobroveče i tebi, svim gledaocima i sretna nova godina. Uvek si egzotična, uvek neguješ zapravo, odlučila si u ovoj 2024. godini da zaista ne odustaješ od tog svog nekog stylinga, pretpostavljam. Pa, znaš kako, volim da se igram, volim da eksperimentišem, ljudi dobro reaguju i u planu su mi naravno ove godine i nove pesme, tako da se nadam da ću još sa nečim da vas oduševim, naravno. S obzirom da je ovo prva emisija u ovoj novoj godini, moram i tebe da pitam kakva ti je bila 2023. godina, kada onako u jednoj rečenici, ako možemo da je sumiramo. Fantastična. Puno novih prijatelja, dve nove pesme, mnogo svirki za mene, zaključno sa dočekom koji je bio u Beču, bio je fantastičan i nadam se da će 2024. biti onako još bolje. Kako je bilo u Beču?
Bilo je fantastično i za doček i za reprizu. Svi su bili veseli, ja sam prezadovoljna kao i uvek, tako da... Jesi razlikovao, jesi možda ubacila neku pesmu onako koju možda nisi planirala, možda je ne pevaš ovde po Beogradu i Srbiji i kaš ovo, Beč sigurno ima da gori? Pa nije nešto posebno drugačije. Uglavnom, ljudi traže to što im ja nudim, a kod mene ti znaš već da je Šarenoliko, bude i Bandido, bude i Silvana, bude i neka rumbica onako moderna uz koju ljudi igraju. Tako da volim da spojim energiju, emociju i da imam tih par bljeskova, kako ih ja zovem, tokom dana, jer ipak mi dugo radimo, tako da bilo je onako baš za pamćenje. Kada očekujemo tvoju novu pesmu? Ja moram da priznam da radim na albumu, tako da sam u potrazi za još par dobrih pesama i da krunišem jednim lepim koncertom. Bravo. Svaka čast. Ajde, radujem se ponovo da dođeš kod nas u Grand Paradu ili Grand Magazine ili bilo koju drugu emisiju. Ti si neko koga izuzetno volimo da vidimo i cenim. Kada dođeš, šta slušamo večeras? Ranjeno zver. Bravo. Hvala najlepše, izvoli. Noć je teška, ko pas na vodi, mesec puna vuke na slobodi zavija. I svuda traži me, bio je greška, na to se svodi, samo gost u jednoj epizodi, a ja njemu sve što ikad hteo je. Dok se ovako poludavi, njemu je ludilo u glavi, kuna sve, što živa. Da voli, bila je nekada, al noćas ga boli, da će sve da zaboravi me. Nije lako da me preboli, kada rano sipaju mu soli, jave mu da sa drugim smejem se. Dok se u alkoholu davi, njemu je ludilo u glavi, kuna sve što živa. Nastavljamo dalje našu emisiju. Nadam se da uživate u svemu ovome što smo pripremili za vas. A sada ćemo malo porazgovarati, a onda ćemo raznežiti i sve očeve i ćerke njegovom pesmom. Saki Ćosović u Grand Paradi. Dobroveče, dobrodošli i srećna vam 2024. godina na samom početku. Dobroveče, bolje vas našao kako vas, tako i ove divne kolege i vaše auditoriju, vaše gledalce. Hvala takođe. Isto merom, ako mogu malo više za lepotu Balkana, ja bih vas ovako okarakterisio i ocenio. Wow, poštovana Sanja. Hvala na ovome. Istinski. Dopada mi se, pa neću ništa da dodajem. Ne, to je sa pokrićem. Ok. E, sad možete da sedite ovde čitavu onda emisiju i da pevate što želite i da pričate. Kažite mi, molim vas, jeste radili za sam doček, gde ste bili? Pa radilo se, cela 23. je bila jako turbulentna.
uglavnom vikendi, radio, TV emisije, malo marketinga, to jest možda malo više druženja, upoznavanje novih lica, plemenitih i dobrih ljudi, dobrih kolega. Sve u svemu, 2023. ja bih voleo da se ponovi u 24. u toj priči, pa ako bude bolje, neću se ljutiti. Ja moram da vam kažem, prošli put kada ste gostovali, završili smo emisiju, vi niste ni bili tu, nego mi onako malo uvek volimo da komentarišemo i sa kolegama u šminkernici, to je uvek interesantno, pa ću podeliti. I svi su komentarisali kako ste tako divan čovek, jedan pravi gospodin, svima se lepo javite, uljudno i zaista onako, eto to želim ovako da kažem u samom programu, zato što je to za svaku pohvalu, to ne znači nužno da svi rade, ali svi su vas tako doživeli i hvala vam na tome što poštujete naše zaposlene koji bez njih ništa ne bi smo ni mogli, jel tako? Hvala od srca, ja sam počastvan zaista i ganuli ste me u jednu najtananiju nit duše. U biti, ja sam tako vaspitan, tako živim. Hvala svima koji su rekli reč lepu o meni, a ja ću nastojati da vas ne razočaram. Sigurna sam da vam neće biti ni teško, pošto ste i sami rekli da je to vaspitanje i sve ide iz kuće. Večeras slušamo, rekla sam u samoj najavi, sada će sve ćerke i očevi, ajde tako ću reći, da se razneže, zato što pesma se zove kako? Pesma se zove Kćeri moja, oči moje. Pisala tekst Dragana Biorac, veliki tekstopisac, koju pozdravljam također sve svoje saradnike. Aranžman radio je Sale Nikolić. Također ga pozdravljam, a eto ja, moja malenkost, interpretacija. Inače, pesma je napisana, može se komotno reći, baš vezana, upućeno za mene i ćerku moju. Eto, prelepo. I sve ćeri planete Zemlje. Hvala vam. Čućete, divna jedna priča. Ganut sam totalno. Nisam mogao da je ne uzmem, da je ne snimim, jer sam sebe u stvari video, a to je već bilo i na neki način iznenađenje o tom potom. Jeste li teško možda otpevali u takozvanoj gluvoj sobi? Boga mi, bilo je svega. Jel da? Evo, čućete, bilo je zaista svega. Još jedan put, sve najljepše vama. Hvala takođe. Svima vašima, mojim kolegama i celoj vašoj javnosti, vaše jedine televizije, grandiozne grand televizije, u novoj 2024. godini. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hajde da čujemo pesmu. Hvala. Izvolite. Hvala, rado. Mi najmilije moje
moje do godine da vas bude troje da tvoj otac unuče dobije to bi srcu bilo svoga deo duše deo srca moga teško bi je suze kvase lice ali to su suze radosnice Odlaziš mi najmilije moje Do godine da vas bude troje Da tvoj otac unuče dobije To bi srcu bilo Nastavljamo dalje sa našom emisijom i radujem se da je i on u večerašnjoj Grand Paradi. Družili smo se nedavno, ali smo mu rekli, molim te da Silvio dođi obavezno uskoro. On je rekao, mogu, ali od nove godine, tako je i bilo. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao i veliki pozdrav za sve vas i svim gledateljima i vama. Srećna nova. Hvala takođe, uzvraćam i sve čestitke i želim sve lepo da bude u ovoj 2024. godini, a pre svega da imamo zdravlja. Za ostalo ćemo se nekako i snaći. I evo večeras sve svoje goste pitam kakva je bila 2023. godina. Volim nekako da sumiram utiske u cilju da možemo da budemo još bolji, ne samo u poslovnom smislu, već i kao ljudi. Kakva je bila 2023. kada si ti u pitanju? Kod mene je bilo dobro. Radilo se vikendima. Imali smo i turneje preko Atlantika, Kanada. Ja dosta, pošto radim i Irska i Engleska, imaju tamo dosta posla. Hrvatska je mnogo jaka. Bosna. Šta traži u Irskoj da pevaš? Uglavnom narodnjake. Uglavnom narodnjake. Je li to nešto sad i ovo... Tipa kafanske večeri. Radimo kafanske pesme, uglavnom narodnjake. Evo, opet smo tamo 1. februara. 1. februara. Da. Da li se sluša i ovo sada što se objavljuje sve? Znam da dijaspora dosta gleda Grand televiziju, ali opet volim da čujem kako je na terenu, u smislu da li i dalje se peva Šaban Šaulić, dobro poznate pesme, ali nešto i možda novijeg datuma. Pa sve se to peva, svi ti hitovi, pogotovo stare pesme, to se peva. Uglavnom stari narodnjaci. Stari narodnjaci. Šta možemo od tebe očekivati u 2024. godini? Pa u pripremi su par pesama. Ja sam sad izbacio ovu pjesmu Jedan život i mnogo je publika lepo reakcija je dobra. Najbitnije je to što me traže na nastupima. I baš me traže, može ona tvoja. Kao što je na spotu, bilo tako me traže. Dobro, to je posebno, verujem, zadovoljstvo svakom pevaču. Pa, naravno. Naravno. Inače, nisam baš toliko da bi ja to nadmetnuo, ali me narod traži. I meni je to ono, wow. E pa, olakšali su ti, kako bih ti rekla. Hvala ti najljepše na razgovoru. Družimo se, naravno, i u toku ove godine. I hajde da slušamo pesmu. Može ona tvoja? Može. Izvoli. Hvala. Brate, ajde ono mi. Yeah.
Really. Kažeš volim te i ne dam te nikome, ja u sebi ljubavi kao let istopim se, ja u sebi ljubavi kao let istopim se. Jedan život malo je da te volim ja, treba će mi, treba će još života dva. Jedan život malo je da te volim ja, treba će mi, treba će još života dva. Ja bih dao život svoj, dok sam živ, da sam tvoj. Ja bih dao život svoj, dok sam živ, da sam tvoj. Jedan život malo je, da te volim ja. Treba će mi, treba će još života dva. Jedan život malo je da te volim ja, treba će mi, treba će još života dva. Jedan život malo je da te volim ja, treba će mi, treba će još života dva. Jedan život malo je da te volim ja, treba će mi, treba će još života dva. Treba će mi, treba će još života dva. Istina je da smo imali emisiju u kojoj oni nisu gostovali. I pitali smo se kako je moguće uopšte da snimamo novogodišnju emisiju, tačnije rečeno koja se emituje 29. decembra, a da ne zovemo dobro poznati sastav koji jednostavno se zove Nervozni poštari, da nam otpevaju famoznu pesmu Nova godina. I onda smo rekli, ok, ne možemo da uđemo u ovu 2024. godinu bez te pesme i bez njih. Dobroveče i dobrodošli. Dobro vas našli. Kako je bilo za doček 2024. godine? Ste radili? Oći, ko, šta je sad bilo? Ne radimo nove godine. Ne radite nove godine?
Čekajte, pa vi niste ozvučeni, a vi mi najviše pričate. Čekajte, šta? Mogu to i oni reći. Mi ni jednu novu godinu nismo radili. To smo proveli u krugu porodice, tako da to prepuštamo. To je neki interni zakon naš, zato što uveseljavamo sa tom pjesmom sve oko sebe. Dobro. A to večer baš provodimo sa svojim porodicama, da bismo već sutradan krenuli na put i već smo u pogonu. Znači, vi ste ovako rekli, ok, mi ćemo da imamo pesmu koja će trajati decenijama, neka drugi pevaju, a mi ćemo da odmaramo. Pa nije loš plan. Tako nekako. Nije loš plan. Tako nekako. Kako je bila 2023. godina, onako kad sumirate? 2023. godina je za nas u Nervoznom poštaru prilično važna, zato što smo ponovo krenuli s albumom i nakon, sjećate se sigurno prije, mi smo radili još u ex-Jugoslaviji, da smo svake godine snimali album. Međutim, sada su to pauze koje traju po 5, negdje i po 10 godina. Prošlo je 7 godina od našeg starog albuma. 2017. smo napravili album i sad radimo novi, 9. po redu studijski album. I ova godina je u stvari najznačajnija po tome da mi radimo novi album. Bravo. Kad možemo da očekujemo album? Pa ja se nadam, neke pjesme ću snimati prije nove godine, a ove ostale koje budu ostale, sigurno u januaru ćemo završiti. E li imate onaj osjećaj dolazi nova godina, svi pričaju o nekoj euforiji, niko nije euforičan? Pa nije to kao nekad što je bilo. Nije? Nije. Ali ajde, nama je to okej. Nama je okej. Jel pomislite možda i dalje želju neku tu ponoć ili ne? Naravno, samo zdravlja, ljubavi što više, da rata ne bude, naravno, i da se ljudi družimo, da se volimo. Puno lijepih želja, sve najbolje, sretni božićni praznik i nova godina. Mnogo važna stvar jeste da kažem, mi ćemo što kraće da pričamo, zato što vi žurite zapravo na nastup, na fantastično mesto, jedno klupsko mesto i dobro poznato Beograđanima i oni svi koji vole zapravo dobar provod. Zapa Baza, večeras ste vi tamo. Tako je, tako je. I upravo je 100 mjesta, fina mjesta u kojima želimo da promoviramo taj novi album. Lagano idemo i povećavamo te svirke od tih manjih mjesta prema organiziranoj turneji koja će uslijediti posle toga. Ajde mi da slušamo pesmu Nova godina. Može? Hoćete vama da uzmem mikrofon? Može. Odlično. Uživajte Nervozni poštar. Samo za vas. Zajedno svi novu godinu čekati. Nova godina kuca na vratima, čaše gore svi.
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko mi je zadovoljstvo da je i on u večerašnjoj Grand Paradi. Hajde što volim kako on peva, što zaista je fantastičan čovek, nego što i proslavlja rođendan u večerašnjoj Grand Paradi, Hana Džehverović sa nama. Dobroveče, dobrodošao, srećan ti rođendan, srećna ti nova godina i da budeš takav kakav jesi. I pre svega zdravlja ti želim. Dobroveče, hvala lijepo, bolje te našao. Ne znam šta kako da ti odgovorim na ovu lijepu najavu. Hvala ti puno, hvala ti najljepša. Pa eto, odlučio sam da slavim rođendan u Beogradu, pa... Ako? A kako rekao da dođemo, da ne dođemo u emisiju? A da ne dođeš u emisiju, pa nije, ne ide. Prosto red je red, zna se za red. Naravno, torta će te čekati kada izađeš odavde, pa sa svojom suprugom koja je stalno sa tobom i pratite i podržava sa tvojom porodicom, onako lepo vi to podelite. Jel imaš i dalje možda neke želje, eto, pošto je 5. januar, što se tiče dočeka tih novih godina, s obzirom da radiš i sve, stigneš onako tračak sebe, želim ovo u ovoj godini, tu neku želju da zamisliš u ponoć. Si imao možda? Ja želim uvijek samo jedno, a to je da je moja porodica, da su svi zdravi, da su dobro, da su sretni, da im ja u tom pomognem koliko god mogu i kad su oni sretni, zdravi, onda sam sretan i ja. I to je sve što ja želim. Sve ostalo, materijalne stvari, posao, ovo ono, meni je to sve... Nešto što će doći, proći. A ovo sve, ljubav ostaje za uvijek. Istina, istina živa. Kakve planove imaš u 2024. godini? Znam da imaš mnoge planove, ali nešto, hajde, ono što možemo uskoro da očekujemo. Uskoro izaći će dvije pjesme. Neće zajedno, izaći će jedna po jedna. U stvari spremamo jedan album, ali ga nećemo izbaciti odjednom, nego ćemo ga izbaciti, ono jednu po jednu ćemo ići ipak pjesmu. Desit će se velike promjene, ali ne smijem ništa reći. Samo ću vam tako, samo ću ti to najaviti. Zvuči sada kao političari, velike promjene, ali ne smemo ništa da vam kažemo. Neću ništa da otkrivam, jer smo se tako dogovorili, ekipa je ista, pjesme su fantastične. Taman sam mislio da imamo iznenađenje sa prvom pjesmom koja će izaći i onda se desi neke stvari gdje se desi i meni iznenađenje. Ali opet kažem, ne mogu ti reći šta je, ali čim budem smio da kažem, doći ću maksus. A druga stvar, nešto što ti znaš, što sam ti već govorio, uskoro kreće podcast moj. To mi je uvijek neka želja da imam neku svoju emisiju, da nešto ja s nekim vodim razgovore što ti sad vodiš sa mnom. Tako da odlučili smo da napravimo jedan podcast koji će biti zabavne prirode, neće biti ništa ozbiljno, ja ne volim ozbiljne teme. Tako da i zvaću te da budeš gost. Hajde, sa zadovoljstvom. Da vidim kako ćeš ti to postavljati pitanje. A to je u stvari trebalo da se desi puno ranije. Međutim, što posao, što malo zdravstveno, nisam mogao, nisam stigao. Tako da, okej, sad je sve okej. Tako da, sad počinje uskoro. Bravo. Slušamo pesmu Javi se, je li tako? Tako je. Hvala ti najljepše na razgovoru i radujem se susretu ponovo sa tobom. Također. Izvoli. Ovih dana nisam najbolje, vrijeme tmurno, kiše jesenje, na moj prozor ni ptica ne sliče. Gdje si, s kim si, šta li radiš sad? Koji grad, koja država? Ma nije važno kad meni ne pripada. Gubim te, a ne želim. Ti znaš gdje živim, ti znaš moj broj. Javi se. Osim tebe. Osim tebe.
piše jesenje, na moj prozor mi ptica ne sliče. Jesi s kim si, šta li radiš sad? Koji grad, koja država? Ma nije važno kak meni ne pripada. Bravo, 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 bravo. Obožavam ovu pesmu. Hvala lijepo. Zaista. I ja. Dođi ovako malo bliže u svetlo, što mi to kažemo. Moraš češće da dolaziš kako bismo uživali i u tvom glasu i u ovoj pesmi i naravno u svemu onome što ostalo pripremaš. Međutim, mene jako to zanima, znaš, nekako si mi previše bio sad neodređen. Da li će biti u ovog žanra pesma ili potpuno nešto drugačije? Biće drugačije. Dobro, ajde, to, toliko smeš da kažeš. A to smijem da kažem, bit će drugačije, ali i dalje ćemo imati energiju. To je sigurno. To je najbitnije. To je sigurno. Od prijatelja samo da im Venogel za tebe, da ti se nađe. Hvala najlepše što si bio u večerašnjoj Grand Paradi i vidimo se uskoro onda. Vidimo se uskoro, naravno. Hvala lijepo. Bio je ovo Hanad Džehverović i javite se svima onima kojima treba da se javite, jer život brzo prolazi, treba uživati, voleti se i pratiti Grand Paradu. Veliko mi je zadovoljstvo da je i on došao u Grand Paradu. Boga mi, dugo smo se dogovarali. Pa kažem, Dejane, hajde sad, pa hajde ovaj datum. Ne može, čovek radi. Ili, ne znam, možda je ironija. Ko zna, hajde, on će nam sam reći. Dolazi nam iz divne Crne Gore, Dejan Drašković, iz emisije Nikad nije kasno, tako ću reći, okarakterisati. Dobroveče i dobro mi došao. Dobroveče i bolje vas našao. Kako je u Crnoj Gori, molim te, sada ovih dana, u januaru? Pa, fenomenalno je. Zaista moram da kažem da sam puno radio, bilo je dosta nastupa, imali smo odlične nastupe za novu godinu 1. januara, jako sam ponosan na svoj nastup pred svojim građanima, sugrađanima u Herceg Novom na platovu hotela Igalo, ispred Novih Fosila i Miroslava Ilića sa grupom Royal Music Band iz Loznice, tako da bilo je fantastična lepa atmosfera. Lepa ekipa, Boga mi. Jako sam zadovoljan i dalje se nastavlja, radi se, tako da nema odmora. Kako je bila 2023. godina? Kako bi okarakterisao? Pa za mene jako uspješna u muzičkom smislu, da tako kažem, jer sam uspio da zaokružim neku svoju priču. Snimio sam ukupno 5 pjesama, s tim što peta, evo, tu je, samo što nije izašla. Evo i koristit ću priliku da pomenem da je to projekat koji sam radio u saradnji sa Sašom Milošićem Aretom. Pjesma se zove Zakletva pred oltarom i treba da izađe za kojih 15-20 dana. To je moja peta pjesma ove godine. Tako da sam prezadovoljan. Svaka čast, svaka čast. E sad, nastupao si u Beogradu krajem godine. Jesam. Kako je bilo? Pa bilo je fenomenalno. Volim da nastupam pred beogradskom publikom i nadam se da ću imati prilike još više nastupa da imam na vašem terenu, da tako kažem. Hajde, molim te, kada nešto dogovoriš, obavezno da nam češće malo dolaziš u emisije. Hoću, bit će mi zadovoljstvo. Neuhvatljiv si. Ja ću potpuno sada možda za mnoge glupo pitanje postaviti, ali nema veze, hajde, rizikovat ću, oprostit će mi, 5. je januar. Se sada roni, jesi ronio? Pa nisam odavno, moram priznati. Ne može čovjek na više frontova, ali moram da kažem da sam se jako uželio.
i planiram u narednih 10 dana bar jednom ono što se kaže da me želja mine. Znači i sada se ide zapravo? Pa ide se, hladna je voda, ali to je takva ljubav da jednostavno čovjek ne može da izdrži da ne ode jednom u, ne znam, 10, 15, 20 dana. Ali kažem, ovo mi je najduža pauza u životu koju sam napravio što se ronjenja tiče, ali ipak biram muziku. Apsolutno, potpuno logično. Žao mi je što Tihomir nije ovde u emisiji. Pričala sam ti da je i on ronio i on je bio dovoljno hrabar. Ja nisam prošlog sada već leta, tako da morat ćeš nam reći neke cake i fore kako da prebrodimo taj strah. Ali ovo je muzička emisija pa ćemo mi više pevati i radujem se da dođeš ponovo i da pričamo o svemu. Naravno, šta slušamo večeras? Slušamo moju pjesmu U okovima. Ko je radio, hoćeš da pomeneš saradnike? Pa, tekst i muziku je radio Branislav Samardžić, a aranžman Dušan Glišić Duka. Bravo, izvoli. Hvala. Hvala najlepše. Stani, molim te, gde ćeš bez poklona, čoveče? Pa ja znam da si ti veliki domaćin i tvoja supruga i ne možete da odete praznih ruku iz naše emisije. A s obzirom da si rekao da će se vratiti ronjenju, ako treba njemu Sport Scream, jedan od prijatelja naše emisije za tebe. Hvala ti najlepše što si bio u večerašnjoj Grand Paradi. Hvala i vama. Družimo se uskoro, a vi poštovani gledalci, ostanite sa nama. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i zaista su fantastični gosti. Nadam se da uživate. Mi svakako ovde u studiju uživamo, sjajna atmosfera, sjajna muzika. I s tim u vezi i on je došao u Grand Paradu malo da proćaskamo, malo da se veselimo sa njegovom fantastičnom pesmom Darus Despot. Uvek sam u nedoumici da li treba prvo Despot Darus ili Darus Despot, ali dobroveče i dobrodošao. Dobro večer, bolje te našao, da. Pa često mi iz Srbije kažu, jel Despot ime? Despot je prezime zapravo, Darus je ime. Despot je prezime. Zato što u Srbiji Despot bude ime. Tako je. Da, da, kod nas je to prezime, evo da. Ali nema veze, mislim, kako god me zoveš, to je dobro da... Dok zovem. Ali vidi, ja moram prvo reći da ti fantastično izgledaš. Hvala ti najlepše. Hvala što kažeš da smo mi gosti fantastični, a ti si baš kao jedna prekrasna snježna bajka ovako. Prvo da evo čestitam svima božićne novogodišnje praznike, svega najljepšeg da im poželimo na početku ove godine. I evo, da pozdravim ovaj predobar band. Orkestar je fantastičan. Ma ne, imamo najbolji orkestar, stvarno je odlična atmosfera i oni svakako tome doprinose. I kakva je bila 2023. godina? Znam da si i dosta radio, objavio pesmu, postao deo naše produkcijske kuće na naše veliko zadovoljstvo. Je li bila uspešna, onako ako možemo da sumiramo? Uspešno, ovo si baš odlično rekla, da. I na obostrano zadovoljstvo, moram reći, stvarno sam presretan. Znaš kako, kada godinama gledaš svoje kolege na ovoj sceni, čak neke koji su pjevali moje pjesme koje sam ja pisao, pa ono pomisli, da ja tu mogu zapijat da me tako vi najavite i ovaj band ovako iza da me podrži. Prekrasan je osjećaj, evo nadam se da ćemo se što češće viđati. Zadnji Dukat obara sve rekorde, to je pjesma karijere, kažu mi, to ti je lična karta. Tako da još jednom hvala Dušanu Bačiću i Dejanu Nikoliću. Odlično. Što su mi to priuštili? Još jedna osoba koja vezuje Mikicu Gačića i tebe, po prijateljskoj osnovi, a ti si pisao pesme za Maju Nikolić. Mikica je fantastičan prijatelj sa Majom, tako da će i Maja u sledeće nedelje da se druži sa nama. Tako da, eto. Stiže Niški urnebes. Naravno, možete da udružite neke snage. Jel možemo nešto novo da očekujemo u ovoj 2024. godini? Ja, očeka nas jako puno novih pjesama. Sad prva koja izlazi Kume prijatelju, jedna brza svatovska. Cijeli album je pun harmonike, znaš, tako da Deja Nikolić kada radi produkciju, to mora biti tako da. I nadam se ovo što više druženja ovdje i da će biti stvarno sve na nivou. Šta slušamo večeras? Zadnji Dukat. Zadnji Dukat. Kažu da ono što pobjeđuje ne treba. Zašta bi dao Zadnji Dukat? Da. Zašta? Pa vidi. Životno, ne mislim sada. Da, životno. Pa to je veliko pitanje, znaš. Ja sam prošao kroz jednu tešku situaciju životnu gdje sam se stvarno borio za život i Dušan kad je napisao tu pjesmu, točno se poklopilo, evo. Ali za ništa materijalno. Znaš, samo za ono što stvarno, kažu, ne mjeri život sa time koliko puta udahneš, nego koliko puta ostaneš bez daha. Bravo, bravo. Hvala ti najljepše na gostovanju, na priči i na upravo ovoj rečenici, a hvala i za pesmu koju ćemo sada čuti. Hvala, izvoli.
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko mi zadovoljstvo da je i on u večerašnjoj Grand Paradi. Pre nekoliko možda emisije najavljivali smo i nove pesme i slušali smo nove instrumentale zapravo i evo ga ponovo u novoj ovoj 2024. godini sa nama, Ferki. Dobroveče i dobrodošao u Grand Paradu. Dobrovečer, baš mi je drago. I meni je veliko zadovoljstvo i ti i ja ovako se šalimo, kako mi to volimo da kažemo, u backstage-u, kako ćemo se siti ispričati. Tako. Mi ćemo se razumeti i rekli smo jedno drugome, samo polako govori. Tako je. Kakva je bila 2023. godina kada je tvoj život u pitanju i tvoja karijera, kako bi je opisao? So, jedan zbor možem da kažem, prelepa. Prelepo? Prelepo, da. Velike i promene, velike i dešavanja. Tako je, puno posao. Kako su ljudi reagovali na instrumental koji smo čuli u prethodnim emisijama? Za švajcarski čučak? Da. Mnogo dobro. Ima dobre reakcije, razigran čučak i to je super. Kako su u Švajcarskoj reagovali? Jesi tamo svirao? Da, i tamo se dešava su švajcarski čučak mnogo interesni raboti. Bio sam vo CEA. I tamo sam me poznali i su puštili, znaš, to moj švajcarski čočik, sam oduševio s to. Bravo, znači da, sve pozitivno. Ima na TikTok, da. Ima i na TikToku? Video, da, da, da. Mnogo interesno, da. Vidiš kako smo odlični. Sve se razumemo. Dobro, idemo. No, prošli put si ubrzo makedonski, ništa te nisam razumio. Prošli put ima mnogo tremu, da. Sad je bolje. Sad je bolje. Sad je bolje. Da. Šta si nam pripremio za večerašnju emisiju? Za denes imam novi čoček koji se zove Hajde. Hajde? Da. Lepo. Da. Ko je i šta, gde je se desila inspiracija, kako, šta te je inspirisalo, motivisalo? Tako, kako da kažem, je puno muzika, znaš, i... Jednostavno se desilo. Jednostavno se desilo, da, tako je. Da. Odlično. Želim ti u ovoj 2024. godini pre svega zdravlja i sve ono što želiš da ti se ostvari i da dolaziš često kod nas u goste. Hvala puno, isto ja vam želim. Hvala, Ferki, ajde da mi uživam u prelepom saksu. Hvala. Izvoli. Hajde svi da igramo kada sak svira. Hajde svi da igramo kada sak svira. Idemo jako ruke gore, opušteni svih 100%. Te upali ritam, hajde igremo kada sak svira. I svi smo mi tu. Gori sad zvama!
nastavljamo dalje sa našom emisijom i gde god da se ona pojavi, bude turbulentno. Prethodnu emisiju, kada je bila zapravo u Grand Paradi, svi portali su pisali o Tihomiru, o njoj, o njenim tetovažama i tako dalje, tako dalje. Možemo se pohvalimo da je ona naše izdanje, Matea, u narodu poznata kao kraljica bakšiša. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, Sanja, bolje vas našla. Kako si, jesi dobro? Odlično. Evo, 5. je januar, tek smo ušli u ovu 2024. godinu. Jesi li sumirala 2023. što se tiče posla, jesi zadovoljna? Zaista ti je slušana pesma i tražena, divni su komentari. Prezadovoljna sam, zaista. Prezadovoljna, imaš i čime. Naravno. Imaš i čime. Ali ti ne staješ zapravo tu, ti pripremaš novi materijal za ovu 2024. Pa tako, još dosta pesama je u pripremi. Sad na red je došla Kraljica bakšiša, pesma koju sam ja dobila od svog kolege, na nastupu je bukvalno napisao. Tako da... Ali ja moram da kažem gledaocima, ja sam čula tu pesmu i zaista je potpuno neverovatna i odlična i onako podseća. Ne može niko da sedi uz tu pesmu, zapravo pretpostavljam da ti je to i cilj. Da. I to ti je cilj. Tako je. Ili inače bude fantastično na tvojim nastupima, pretpostavljam da čula sam, ljudi pričaju, bude onako i pudno i ljudi jako dobro budu raspoloženi, zato što ti doprinosiš tome, je li tako? Naravno, energija. Šta večera slušamo? Šut kartu. Šut kartu, da, onako u velikom stilu počnemo ovu 2024. Je li tako, Mate? Tako je, Sanja. I hvala ti, veliki si čovek, a to je broj jedan. Hvala ti, dušo. Najlepše, slušamo Šut kartu, radujemo se novoj pesmi, radujemo se ponovo da dođeš u našoj emisiji. Ljubim te puno, a vi uživajte. Izvoli, Matea. Hvala.
Nadam se da ste uživali koliko sam i ja. Kao što sam i na samom početku emisije rekla, imali smo zaista mnogo gostiju. Fantastični su, čuli ste i sami, dosta toga pripremaju za ovu 2024. godinu. Ja ću se zahvaliti na samom kraju emisije Look Up-u. Više informacije možete potražiti kako na Instagramu, tako i na Facebooku. Pozdraviću naravno najbolji orkestar na svetu, Mikice Gačića, hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše, družimo se naravno za 7 dana, a tu su i naši prijatelji emisije. Vitalisov Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sportscream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sportscream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Nadam se da ste uživali. Naravno, možete gledati našu emisiju na YouTube-u, ostaviti neki komentar. Zašto da ne? Mi smo isključivo tu zbog vas. Koga biste voleli i želeli da vidite u našoj Grand Paradi. Družimo se tačno za 7 dana. Do tada ostanite srećni i zdravo. Prijatno.